Lena, i ti si bila na takmičenju u Paraćinu? Da. Kakvi su tvoji utisci? Pa, meni je sve bilo super. Je li bilo nešto teško? Ne. A šta je bilo najzanimljivije? Pa, bilo mi je zanimljivije kod gađanja loptice. Jesi bila uspešna u tome? Da. I sada, srebrna medalja? Pa, sviđa mi se. Jesi srećna zbog toga? Da.